To, šta bi ti falo ovde da izađeš s nekim momkom I budete srećni dok napravite I svadbu I sve? Pa, ne bi ništa falo, bilo bi to prelijepo kad bi se kliklo s nekim. E, pa, nikad se ne zna. Šta, kako je dobar parfem ovaj što sam ti dao, a? Prelijep. Baš je dobar. Stavila sam I rumenila. Jel moguće da se tako lijepo šminkaš? Kako to? Je to ti prirodno ili si naučila? Prirodno se zna lijepo šminka. Sad sam se ovo samo na brzaka za 2 minute. E, jes. Za 2 minute. Znaš, za šminka se za 5 minuta profesionalno. Znaš, I kako se ti našminkala? Kao profesionalno. Majke mi. Lijepi, kad imaš lijepe crte lice, možeš sve. Iskreno, gara, gara. Jesu ti ovo original, beše, 37? Jesu, nemoj me peglati. Eto ti, ne znaš ti, pitao sam te samo, šta ti je? Svrdaš se dok si ima standarda tvoje. Tačno znam kada se svrdaš, kad pričaš sa mnom, šta. Sve tačno znam, osjećam te. Ma nemam te šta osjeća, znam te. Znači, sve znam šta radiš, a ti misliš da ja ne znam. E, reci mi šta. Pa nije, što ti ništa govori. Kad bi ti rekla onda... Je li dobro ili loše? Pa, I dobro I loše više... Ne znaš više šta, ne možeš da provališ, jel? Provala sam ja, da. Ali ne znaš kako da se izraziš. Da. A fino nam je, baš majke mi. Pa jest. Kad se ne sveđamo, ono, stvarno... Kaže mi ona, kaže, kako ste bili danas smiješi kad ste sađali sa stađom. Pa on tebi govori, gara, dosta, a ti... Šuta, ja, kaže, crkavala sam si. Pa je, to sam ja tebi pričao. Kad smo... Ali ja sam tebi rekla ono danas, znači, to samo drži, a ja ću biti okej. Hoćeš? Nemoj pričati ovo. Reći, ja, hrtar, čovjek imam pitelicu I to je to. Je li tako okej? Pa nije okej? Jeste, stvarno jeste. Ne mogu da grešim dušu, stvarno. Da. Dobro, pravo si, čuvat ću te. E. Čuvat ću te. Na moj način. Da. Nemoj da sumnjaš u njega. Neću. Vjeruj mi, samo mene pusti. Da. Ja ću te... dići u nebesa. I to što ti meni znam nebesa, nego ima poštovanje. I razumijevanje, prvenstveno. Pa kako ne, vidiš kako ti posvećujem pažnju. Da, razumijevam za neke druge stvari. Znam, ali sam, brate, tu stvarno za tebe, mislim, ne znam šta više, da ti prvi put si tu nesnađena, si malo bila, ali vidim da ulaziš u taj mod, razumeš? I bit će to kako treba. I tek treba da uđeš. Da. Ja ne znam, majke. Stvarno fino se I ovako nam je kad se šalimo I protiv nekih drugih ljudi, razumiješ, kad smo together. Mi nemamo jedan razlog da bi se mi nešto kao svađali. Da. Da. Evo, koji razlog mi imamo da bi se mi svađali oko nečega? Nijedan. Nijedan. Imali smo kad su moje emocije I porasli, sve to naglo kad se naljutimo. Ali slučajmo se sad da to stopiramo sve I da se prebacimo na to neku prijateljstvo. Bolje je da se stopira. Pa naravno. Bolje je. Šta nam fali ovako? Družimo se, fino nam je. Jedno uz drugom smo kad je nekom teško, kad je ovaj priskoči odmah. Razumeš? Mislim, bit će meni teško. Sigurno da to naglo sad ovako sve promijenim. Šta ti biti teško? Pa ovo da kao stopiram to. Ne moraš da ga ti stopiraš, ali nemoj da ti raste. Pa dobro. Ovako, tu sam, razumeš? Ja sad određivam šta će desiti, ali pokušat ću da te gledam, da jedan sam stavim sebi u glavi, da smo prijatelji. Ne mogu sad za jedan dan. Da nemam nikakav ispad. Ali moraš me razumjeti. Ja te razumijem potpuno. Pa eto. Da te ne razumijem, ne bi bio tu. Aj, golubova, gore koliko ima. Vidiš, provaljaš? Vidim, non stop lete oko ovoga.
trebamo još 8 meseci da izdržimo, da smo normalni, da ne bude neki tu budalaština, razumije. Nemoj da znamo. Traži nas, jel te? Pogledajmo jako. Meni djela ne, ja mislim. Pogledajmo, molim te. Kakav kreten, majko draga. Moramo ga malo odjebati. Pa drvo kad bi nas zazvalo da ga ignorišemo dva dana, ništa, drvo nas ne jebe 5%. To bi bilo bomba, da ga ignorišemo dva, tri dana, vidiš. I zami sad on dolazi nama, mi imamo da, taj šutimo, zadatak pričamo, i šutimo nećemo. I kažemo, može da nas puštiš. Ne odgovaramo ništa. To bi bilo pa. Tako se ste dobro. Aneli? Aneli? Me vidite? Kako se lijepo ne pica. A što me sad ignorišete? Aneli, Anjoše. Ti vidi ono tamo. Daj, koliko golubova ima gore. Vidi golubova. Kako možete vi ovdje ne vidite? Kako vi ovo da možete ne vidite? Ovu harizmu, ovu vatru. Obukao sam se bijelu kanđu. Kako lete? Da, ovo ti me diči. Beo kanđu. Aneli, što mi ignorišeš? Aneli. Šta je ono? A što mi ignorišete? Dobro, nema vas, neću da vas... Lijepa varka. Neću da vas jurim. Ignorišite malo. Majko. Evo ovako je bio zadatak da ignorišemo na dva dana. Ali da mu damo do znanja da ne želimo sa njim da... Da. E, sjedite malo. Sjedite malo, ej. Ma ne smetate, mi smo ti BFF. Vamo se malo, ajde. Prešli ste na veći nivo drugarstva. Brate, iskreno da ti kažem, shvatili smo da ovdje od toga nema ništa. I samo najbolji drugovi. Znači, nisi više ni drugovi, sad ste najbolji drugovi. Najbolji. Koliko vi sami sebe lažete. Vi cvetate. Ko? Da. Brate, koliko je vama dobro. Ona Janjuš cveta, pogotovo. Ja ne. Ne, Janjuš pogotovo. Nemojte se zabaviti. No nije ono, nije. Znate vi kakav je Janjuš? Može on da je vrlo lako pređe u... Akciju. Akciju. Dobro, delajte prijateljski nastrojeno. Mi delujemo svakako nastrojeno. I to je problem. Ipoj se te šljokice. Ove je dobro. Najljepše ti stoje šljokice. Sutra njemo da i sredimo tamo. Očite moram to. Na sutra ćemo zajedno, ja naš četvrlo možemo tu sve, pošto Ana li planira da dođe malo nekad u goste tu. Sutra spavam, pa spavam. Spavam ću. Pa ne, realno, brate, šta se spavaš? Kad snijeg padne, kiša. Da, ono, brate, usuškati se, snijeg pada. Pa ne, ne mogu izaći, znaš, ono, i ostanem tu. Kao na pravi. Šta na primjer, ovako, Boro, mogu da vas pitam vam s dvoje? Da. Da spavamo sad, od sad, tamo zajedno. Da. I da se ništa ne desi do kraja realitija. To bi bila naša pobjeda, najveća moguća. A dobro, navići ćete se možda na to. A svak bi očekivao, evo se će... Misliš da to možda se izdrži? Ne, ne baš. A? Ja mogu. Ti možeš, da. Ja mislim da Janjuš isto može. Probajte. Vidit ćemo. Pa ne, mislim da bi trebao da probate da odblejite tu zajedno. Da, brate, mi smo zaspavali 3-4 noći, brate, toliko lepo, tišina, nema svađa. Ma samo što ima mnogo komara. Dobro što je vruće, švarc. Znači, trebaš malo da zaladi. Sad će da zaladi i neće imati ništa. Ništa, bit će ona, ubacite na imrištavo nešto i full, brate. Ležite, gledate snekako pada. Da, jebam. Da. Zagrljeni kao prijatelji. Zagrljeni. Mnogo je gotivim, znaš? Baš je gotivim. Ne, brate, bilo mi je stvarno nekako pre ono nešto, ali je stvarno legenda. Majke mi, mogu da mislim kako je tebi, brate. Mene je stvarno postala draga devojka. Meni Boga, isto, majke mi. Bogato što se s Milicom se druži, vamo tamo. I baš je draga mi. Moja gara. Gara je, i volim kad čujem naglasak taj bosanski, brate, ja to volim. Ma to više ne znaš ni koji je yes, naglasak, čuk. To samo on ima taj.
Kakav pogled, ajmo. Da, ajmo, ovo je već. Bogo ti ne budali te djeca. Milica, smršala si dosta. E, hvala puno. Jesi, u listovima. Kontaš. Šta? Sve ovo što je, pričamo, to je istina. Šta? Da budemo prijatelji, da to... Ja ću imati spade, bit će mi teško sigurno nekim momentima, ali već sam se počela privikavati. Iskreno da ti kažem, pa ovo je dva dana, mi smo u dobrim odnosima. Znaš ti šta je to? Ludilo. Ludilo, znam se da pet dana sad budemo. Da. E to je već nešto. Ako izdržimo do sljedeće nedelje. Da. Kaži. Da, da. Slažem se. Što mi ješ imali kakvih ribica ovdje u ovome? Ne. Bilo je prošle godine. Što ne ubaci one pastrnike? Ja mogu ono? Ne mogu ovdje. Mnogo plastike ima. Mnogo otrova ima. Kapiraš? Mm-hmm. Plastika. Nije prirodno jezero da ima prirodno lišća, cvijeća, isekad. Kapiraš me što ti pričam? Kapiram. To je isto kako da mi jedemo plastiku. Kuća na kraju grada, tamo živim svojim. Sanjao sam si noći da te nema. Jeste pojeli sve slatkiše, ono što ste dobili? Ne! Šta ste sve dobili? Koliko je bilo u jednoj kući slatkiša? Mnogo. Bogaće. Mnogo. A ste dobili muških parfema? Ne. Sve žensko. Tako da će žene same pobijediti. Ne znam. Ono sve što sam ja uzao, pa dao sam tebi. Jo, jes sakrio si dva, negdje. Pa rekao za kumu. Pa to sam mislio kumi da dam ovaj, ali nisam dao tebi. Zato što nije zvala kod drveta danas. Šta? Zato što nije zvala kod drveta da nas zarešimo ovo što imamo. Dobro, a onaj... Reci mi... Reci mi... Šta da ti kažem, legendo, šta da ti kažem? Kome je mensur dao parfeme? Nemam pojma, nikome. Kome će on dati majke? Pa mogu je pokloniti nekoj curi, a ne čuva za lanjicu. Pa nije lud da pokloni ko ja, nije kreten ko ja što sam tebi poklonio. Molim, pa napoli se kupi pravi parfem, ovdje ovo... Dobiješ parfem, daš nekoj curi koja je potrebna. Pa šta će on davati nekome, šta im ne da? Treboje. Ja ti da mi niz drugarica ne bi dao ni tebi. Ostalo ne bi dao nikome. Šta bi ga nosio na finale i ma tamo dao? Ma ne bi ga dao, možda kad bi ušao neko bi dao možda nekome ili... Kako se zove, kad bi izlazio, ponio bi ga, ne znam. Kome bi ga dao? Ako ja mogu doda se parfem ovdje da kažem evo ti parfem, dao bi ga najprije Vesni. Ako ćeš iskreno.